A tokom ovih ekstremno toplih letnjih dana stanovnici Potisja osvežavaju se na različite načine, a jedan od najpopularnijih jeste šta drugo nego kupanje na Tisi. Nažalost, svake sezone beleže se slučajevi utapanja. Naša dopisnica Gorjana Stojković razgovaraće sa svojim gostom o merama bezbednosti koje se moraju poštovati prilikom boravka na toj reci. Gorjana, kaži nam koji su to saveti prilikom boravka na reci, prilikom kupanja. Dobro jutro još jednom. Pozdrav iz Novog Kneževca. Mi se nalazimo u centru grada na gradskom šetalištu na obali reke Tise. Mediji su preneli nedavno se ovde upravo desilo. Čovek se za malo utopio i zahvaljujući tome što su se na licu mesta našli Mićo Kerkez iz Ade i Nikola Jovanić iz Novog Kneževca, ta osoba je spasena, on je preživeo. Da se ovako nešto ne bi dešavalo, mi ćemo razgovarati sa našim gostom, on će nam reći kako da se ponašamo, pogotovo kada su ovako ekstremne temperature, kako da se ponašamo prilikom boravka, odnosno plivanja u reci Tisi. Naš gost je član spasilačkog tima Tisa, Kristijan Robert Ačić. Gospodine Ačiću, dobro jutro, hvala što govorite za RTV. Dobro jutro i dobro jutro gledalcima. Spasilački tim osnovan je pre 9 godina. Imate 10 aktivnih članova, nekoliko sertifikovanih ronilaca. Vi ste sertifikovani ronilac. Koliko često se dešava da spasavate ljude iz reke Tise? Pa iz reke Tise imamo, možemo reći, često, možda ne godišnje, ali često imamo slučajeva. Jako često to bude problem, pre svega zbog pijanstva, zbog dejstva alkohola, zbog visoke temperature, zbog nekih dokazivanja. Tako da, imamo aktivnosti, ali nije toliko to učestvovano kao što je recimo negde u nekim većim rekama kao što je to Dunav gde je veći priliv ljudi. A da bi se to svakako izbjeglo i da se uopšte ne bi dešavalo, koji su vaši savjeti? Koje su to mere bezbednosti, mere prevencije da se ne dešavaju takve stvari? Pa mislim da je prvenstveno najveća mera bi možda bila to što čovjek mora da bude svestan svojih sposobnosti, svojih mogućnosti. I jednostavno da ne ulazi u vodu ako nije spreman da se bori sa rekom. Kažem da se bori iz tog razloga zato što mi moramo da znamo da smo mi u vodi gosti, a nismo gospodari vode, da li to bila reka ili bila neka druga voda. Najvažnije bi možda bilo to da ne ulazimo u vodu pod dejstvom alkohola, nekih drugih supstance, lekova, nešto što može da utiče na naše psihofizičke aktivnosti. Nikako da ne skačemo kada smo boravili duže vreme na obali, sunčali se, recimo, jako važno, sunčamo se pola sata, sat vremena se nalazimo u suncu, zagrejemo se, skočimo u vodu sa nekog splava ili nešto, znači to bi moglo biti katastrofalno, fatalno. To važi i za dobre plivače. Vrlo često ljudi kažu ja sam odličan plivač, ne može ništa da mi se desi, pa upravo može tako nešto uradi. Da, mislim da ne bi trebali da se kategorišemo, da ne bi smjeli da razmišljamo kada ulazimo u vodu da sam dobar ili sam loš plivač, jer sama ta situacija da već imam predrasudu o tome šta bi moglo da mi se desi ili šta mi se neće desiti baš zato što imam neke sposobnosti, upravo to može da dovede čoveka u vrlo nezgodnu situaciju zbog straha ili uplašio se ili ne, tako da i dobri plivači nažalost nastradaju. A posebno savjeti za osobe koje su starije, za starija lica i za roditelje sa malom decom, da vode računa o deci, jer jedan trenutak nepažnje može biti fatalan. Da, osobe starije osobe praktično jesu problematični i nisu problematični, ajmo da ih ipak stavimo negde među mlađe generacije da se mlađi osjećaju, ali moramo imati na umu to da starije osobe već imaju svoje neke osnovne bolesti, obično imaju svoje terapije, lekove koje oni moraju da koriste, nalaze se na toplom environmentu i može da utiče na njihovu psihofizičku aktivnost i više su izloženi nekim nezgodama u vodi nego mi koji smo mlađi, koji smo zdravi. Jednostavno je to tok prirode i to je tako pa tako. A mala deca, da, puno imamo mala dece, odnosno maloletnika koji su na plažama, na divljim plažama, na rekama, prisutni sa roditeljima i treba jako voditi računa o njima. Samo jedna sekunda, znači možda bude fatalna, pogotovo o rekama. Vi ste baš imali u svom bogatom iskustvu takav slučaj, spaslice dete od 5-6 godina. Da, to mi je onako ostalo u sećanje. To je bilo nedaleko od ovog mesta gde smo mi sada, gde sam boravio na jednom splavu i uočio sam jednog malog klinca 5-6 godina, možda imao i 7 godina.
koji je bio prilično hiperaktivan, skakao, spuštao se, zaranjao, preranjao. I u jednom momentu je skočio pored splava i vidio sam da ga nije bilo par sekundi, skočio sam za njim odmah dole. Bilo mi je jasno da se dole zaglavio, zato što je dno jednostavno prekriven debelim muljem i on se, klinac jednostavno zabio u mulj i nije mogao da se iščupa napolje. Uspeo sam da ga izvadim i super je sve. Spasili ste 20 ljudi, baš vi lično kao ronilac i spasilac. Da li ste možda u kontaktu sa nekim od njih? Da li sretnete te ljude? Kakav je osjećaj kad spasite nekom život? Pa vidite, to mi sam puno bio razmišljao. Nisam u kontaktu sa njima. Obično nismo u kontaktu sa njima. Prvenstveno zbog nas, jer mi smo samo prolaznici kroz slučajni prolaznici kroz tih života i ne bi možda trebalo da ostanemo u kontaktu. Iz nekih psihičkih možda razloga prema njima i prema nama, jer jednostavno to su stresni momenti za sve i treba nekako da to zaboravimo, ajmo reći. I rezime našeg razgovora, najvažnije ovako nekoliko rečenica, koja su to pravila da se podsjetimo kada plivamo i kupamo se u Tisi prilikom velikih vrućine? Tisa je vrlo jedna pitoma reka, ali istovremeno i jako opasna reka. Ona sporo teče, ali nosi sve što je sa sobom. Znači, ima svoju snagu, ima svoj tok, iako je mirna. Moramo da vodimo računa da ne ulazimo u duboke zone. Kada ulazimo sa obale, jako moramo da vodimo računa o tome da bi moglo naglo da se promeni teren ispod, da se pola metra dubine možemo odmah 7 metara, kao što je ovo slučaj iza nas, da bude dubina, da propadnemo, da se ne usplakiramo, da počnemo da plivamo i nikako da ne preplivavamo, ako je to moguće ili nema potrebe za tim, jer seći plovni put je praktično i zabranjeno. Ovde ima mnogo čamaca koji prolaze čak i brodova rekom Tisom i pretpostavljam da je jako opasno pogotovo roniti na sredini reke, na primjer, pa onaj ko upravlja čamcem ne može da vas vidi. Da, nikako ne smemo zaranjati na sredini reke bez bove. Mislim, i mi kada idemo dole iz nekog razloga, mi obavezno imamo gore čamaca i imamo obezbeđenje koje pokazuje, znači, da smo mi dole jednostavno i da nas zaobilaze, ali nikako ne smemo biti blizu plovnih objekata. Gospodine Adžiću, hvala što ste bili naš gost. Hvala i vama, prijatno. Toliko za sada iz Novog Kneževca. Evo, čuli ste savete kako da se ponašamo i šta sme, a šta ne sme da se radi ukoliko se kupamo u ovoj prelepoj reci. Studio. Hvala ti, Gorjana, na svim savetima.